star. 11. 11. 12. 12. 13. 13. 14. 14. 15. 15. 16. 16. Star. 11. 12. 13. 14. 15. 16. S našim tečajima ćete metodom dugoročnog pamćenja naučiti preko 5000 pojmova. Ta je metoda učenja još efikasnija od ovog videozapisa. U tečaju ćete osim toga naći mnoge raznolike i zabavne vježbe. 17. 17. 18. 18. 19. 19. 20. 20. Doviđenja. Doviđenja. Novac. Novac. Pitati. Pitati. 17. 18. 19. 20. Doviđenja. Novac. Pitati. Na našoj web stranici 17-minute-languages.com ćete naći sve jezične tečaje i u obliku besplatne probne verzije. S njom možete isprobati sve metode učenja i usvojiti dodatne pojmove. Naučite strani jezik znatno brže nego s konvencionalnim metodama. Dobro. Dobro. Loše. Loše. Gde? Gde? Muškarac. Muškarac. Žena. Žena. Dete. Dete. Sresti. Sresti. Dobro. Loše. Gde? Muškarac. Žena. Dete. Sresti. Tečaji su podržani na ovim operativnim sustavima: Windows, Mac, Linux, Android i iOS. Metodom dugoročnog pamćenja ćete jednostavno i brzo naučiti tečno se sporazumijevati. Prijatelj. Prijatelj. Voda. Voda. Pivo. Pivo. Doručak. Doručak. Jesti. Jesti. Piti. Piti. Veliki. Veliki. Prijatelj.
Voda. Pivo. Doručak. Jesti. Piti. Veliki. Raznoliki dnevni zadaci i veliki izbor metoda će vas svakodnevno motivirati. Naći će se neka zabavna metoda za svakoga.